Kako smo saznali na licu mesta, jutros negde oko 8 časova i 10 minuta došla je dojava da je postavljena bomba ovde u okolini gimnazije, osnovne škole Milana Iličića, sportskog centra i muzičke škole, zgrade Sokolane nekadašnje. Policija je blokirala ceo ovaj prostor i njihove specijalizovane službe vrše pretragu celog ovog terena. Ono što najbitnije, u najkraćem roku evakuisani su đaci iz gimnazije, iz škole Milana Iličića i iz muzičke škole. Oni su sklonjeni na bezbedno mesto. Evo, vidite, mi se nalazimo u zoni koja je van domašaja moguće eksplozije. Nadamo se da je ovo lažna dojava, kao što je bilo mnogih lažnih dojava, naročito u školama, a nekako se čini sada pre tromesečje i testove i razne ispite. Očekujemo i da zvanično bude saopšteno šta je u pitanju. Posle oko 2 sata pretrage od strane specijalizovane ekipe Ministarstva unutrašnjih poslova u Aranđelovcu uz sadejstvo pripadnika policijske stanice u Aranđelovcu, utvrđeno je da ne postoji podmetnuta bomba, a dalje istraga će pokazati ko je učinio ovu lažnu dojavu i po svemu sudeći to će se lako dokazati zato što postoje listinzi, naravno, telefonskih razgovora.